Danilo Polić jedan je od srpskih vozača kamiona koji je danima bio zarobljen na belorusko-ukrajinskoj granici. U Srbiji ostavio je svoju ženu i troje dece. Da, i konačno je uspeo da se vrati kući, ali morao je da ostavi kamion. Sa nama je na vezi. Danilo, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za jutro na prvo i hajde za početak da nam kažete eto, gde se sada nalazite. Pretpostavljamo da ste kod kuće, jel tako? Kako jeste, ste? Jeste, kući smo, da. E, dobro. Kući smo, dok smo ja i ovaj kolega što smo bili zajedno, Dejan Jovanč, i stigli smo juče oko 12 sati popodne smo stigli u Beograd. Mislim, on u Lazarevac, ja u Beograd i tako. Dobro smo, jeo smo dobro. I kažite nam, kako ste sada vi došli do Srbije? Kako ste putovali? Kako ste uspeli da dođete? Pa kako smo došli? Izašli smo kao izbjeglice iz Ukrajine na ovaj granični prelaz Jagodin, gde se nalaze gore ta još četiri naša vozila koje su zadržana, ne znam kako se izrazi. Tu da smo prešli preko, sa izbjeglicama smo prešli u Poljsku i onda smo vozom došli dole do Brežova, znači grad dole južno na poljskoj granici, i onda smo odatle, sa dvojicom kolega, znači su nas dovezla do naše granice i onda smo, što se kaže, od granice do Beograda došli, što se kaže, kućama. Danilo, mi smo u najavi rekli da su kamioni, vaš kamion i kamion kolege sa kojima ste sve vreme putovali, ostali na belorusko-ukrajinskoj granici na graničnom prelazu Domanovo. Zbog čega ste morali da ostavite kamione i sa čim ste se susreli kada ste pokušali da iz Belorusije uđete u Ukrajinu? Pa ništa, mi smo se prvu noć zadesili tu kad je izbilo što se kaže, ta intervencija. I prvi dan su nas, prvo su nam rekli kad je to sve nastalo, da će nam dati papire da se vratimo u Belorusiju i da sačekamo tu sad dva vremena. U tih sad dva vremena se svašta izdešavalo. Znači, oni su propustili sve ukrajinske kamione bez ikakvog papira, bez bilo kakve carinske procedure da uđu u Ukrajinu, a nas su parkirali u ukrajinski terminal. Mene s jedne strane, kolegu s druge strane, i tu su nam rekli da čekamo. I taj dan smo bili tu, znači niko nas nije dirao, sem što su tražili kafu, šećer, semenke, ajde, mislim, ono što se kaže, vojska ko vojska. I niko nas nije dirao, tu smo prespavali prvu noć. Znači, rekli su nam kao navodno da ćemo sutra da nastavimo eventualno preksutra putovanje. Znači, umeđu vremena su prokopali put u međuzoni prema beloruskoj granici, tako da već smo vidjeli da nećemo moći se vratimo nazad. Znači, isti dan je zatvorena granica za pešake, tako da nismo mogli ni peške da se vratimo više u Belorusiju, tako da je jedini način ostao da, kako se zove, idemo za Ukrajinu, da uđemo u Ukrajinu. Od toga ništa nije bilo, onda u petak su nam došli i kolegi su rekli, ja ne znam šta sam u momentu radio, i kaže kolega, rekli su da napustimo vozila. Ja kažem, ma nisi to dobro razumeo, rekao, sad će malo da vidimo šta će se desi. Tu smo sedeli još pola sata, sad vremena, ne znam, sad baš tačno u minut ili u, što se kaže, u sekund, i onda je došao taj glavni vojnik koji je valjda zadužen, ceo granični prelaz koji su zauzeli, koji je bio, ne znam, načelnik neki, i rekao nam jednostavno da napustimo vozila, znači da idemo. Ja kažem, ded, idemo, mislim, nismo mi državljeni Ukrajine, mi morat idemo s kamionima, i onda je tu počela malo da se raspravljamo, i onda mi je, kad sam ga pitao gde ćemo da spavamo, onda mi je rekao, hoćeš da vas streljamo da vidiš onda gde će da spavate. I eto, onda smo napustili vozilo. Izgovorio vam je tako, izvinite što vas prekrepo. Pa tako, mislim, ono što se kaže, doslovce, znači prevedeno s ruskog jezika na srpski jezik, mislim. Čim je to rekao, mi smo pokupili dokumenta i, što se kaže, nešto malo osnovnih stvari, i krenuli smo prema tom prvom gradu ratom da vidimo, da se snađemo, što se kaže, gde ćemo prespavati. I nakon što vam je to izgovorio ukrajinski vojnik, vi shvatate da je vrag odneo šalu, ulazite u Ukrajinu i kako se dalje snalazite? Ulazimo u Ukrajinu. Pretpostavljam, ništa ni poneli iz kamiona sem dokumenta, je li tako? Dokumenta, i to je to nešto što smo uspeli, ono što se kaže, ovaj kolega je došao, malo se nasmeo, došao u papučama i u vunenim čarapama, eto, znači nije stigo mučenik ni uzme patike, znači.
Tako da snašli smo, došli smo u taj prvi grad Ratno. Znači tu smo našli hotel, mostel, kako se zove, mislim više, ne znam, eto, ono, nešto da se prenoći. Tu smo nas maltene jedva primili, zvali su odmah policiju, kontrola da provere ko smo, šta smo. Kad su vidjeli da imamo dosta ovih pečata u pasoš, onda smo valjda shvatili da smo vozači. Tu smo bili pet dana, u stvari, do prekjuče smo bili tu sad. I kako ste se vratili? Kako ste se vratili u Srbiju? Koje prevozno sredstvo, kojim putem, na koji način? Vratili smo se kad su pustili vozila na rumunsko-ukrajinskoj granici. Mi smo se taj dan, sutra dan smo se vratili gore na granični prelaz. Pomislili smo da ćemo i mi nešto da rešimo, da će nas pustiti da idemo dalje i kako se zove. Ono što se kaže, vratili smo se nekoj, sad kako oni zovu to, maršutka, znači ili mali onaj autobus, kao linijski neki taksi, eto, ne znam kako da ga nazovem. Vratili smo se gore, naravno nisu nas pustili da priđemo vozilima. Videli smo ono što se kaže, bili smo od vozila na 10-5 metara, znači što se kaže, videli smo da je gorivo, da su gorivo počeli da vade, sad koliko su izvadili, šta su izvadili, ne znam, ali sve je masno oko rezervoara, što se kaže. I ništa, tu smo ponovo pitali da nas puste, naravno dobili smo isti odgovor koji u petak i onda smo tu sa nekim kolegama, sad da ne objašnjam, ali ko je gore putova, ima tu neki parking, odmah ti se izađe s terminala na stranu Ukrajine, ima parking, tu su bila dva beloruska kamiona i dva ruska kamiona koje su trebala da izađu. Kad je počeo rat, trebali su da izađu iz Ukrajine, naravno nisu uspeli, ali oni su bili na tom parkingu. I tu nam priđe jedan vozač beloruski i kaže nam da jednostavno idemo, da su njima prethodno veče prišli, hajde, ne znam sad da će se izraziti kako treba, ti lokalni banditi, znači u civilu sa puškama, uzeli im ključeve, dokumenta i jednostavno im rekli da napuste državu Ukrajinu. Znači, eto, oni su možda ljudi još gore prošli. Znači, njima su direktno, što se kaže, uzeta vozila od strane, eto, da kažem, bandita, mislim. Što se kaže, vidite, i sami odeš najgore gore što su pušteni i ti zatvorenici na slobodu da brane Ukrajinu. Mislim, ne znam sad da li ulazim u neke političke teme i da li treba pričam o tome, ali eto, što se kaže, i onda smo odlučili. Našli smo tu nekog momka Ukrajinca, pitali ga da nas odmah vozi na... Prvo smo ga pitali da nas vrati do tog hotela, jednostavno da ponovo da prespavamo pa da vidimo šta ćemo dalje. I onda smo, kad smo sjeli u taj auto, jednostavno smo ga odmah pitali, znači jel može da nas vozi direktno tamo na granicu, on nas rekao može, mi smo mu naravno platili. I eto, i njemu da se zahvalim, mi smo je korektan, obišao je tamo celu kolonu, mislim, to je tamo kolona 5-6 km, to ne može da se pređe 3-4 dana, mislim, ono, da čekaš u koloni. Da, vi ste uspeli da prođete brzo. Kažite nam samo, eto, vi se tu sve vreme snalazite kako znate i umete. Da li ste se obraćali našoj ambasadi Srbije u Ukrajini? Da li ste nekome zatražili pomoć? Pa obratili smo se ukrajinskoj ambasadi, mislim, njih bi baš da preskočim, ne bi imao bi svašta ružno da kažem, za to ne bi baš da kažem ništa o njima. Jedino bi se zahvalio gospođi Jeleni Cvijanović iz Poljske ambasade, koja je upućena bila kad smo mi počeli da napuštamo Ukrajinu u našem udruženju ovde međunarodnom transportu, znači Aleksandru i sad Milanu, ja ne znam da li je gospodin iz Privredne komore ili... Izviniću se, nisam zapamtio prezime, znači on je, eto, to je troje ljudi i Aleksandru Trevaru iz Beloruske ambasade koji je u Minsku, znači gore, u stvari naše ambasade u Belorusiji, njima bi posebno zahvalio, on je čovjek rekao, vratite se peške, ja ću vas preuzeti kako god da bude, mi nismo imali mogućnost da se vratimo peške, ali eto, oni su stvarno ljudi ispratili nas, evo, gospođa Jelena i kad smo ušli u Poljsku, znači bukvalno nas je zvala, dok smo prelazili granicu na svaki dva sata, znači i kad smo ušli i pitala i da li imamo prevoz i stvarno nemam komentara. Što se tiče ambasade naše u Ukrajini, tu temu bi stvarno preskočio. Znači imam i taj mail koji su oni poslali, da se mi snalazimo sami u zemlji koja je u ratu, mislim to je stvarno odgovor bez komentara.
Danilo, rekli ste i naravno preneli smo, mediji su preneli vest svakako da ste morali da ostavite kamion. Kažite nam šta je sa kamionima, oni su i dalje tamo. I dalje su tamo. I vama je načinjena šteta od više desetina hiljada eura. Imali ste i robu neku u tom kamionu, nešto ste prevozili? Da, kamion je natovaren, znači za firmu Balkan Polimer Beograd, znači i oni su ljudi na šteti, mislim. Velika je vrednost i robe i kamiona, šta će biti na kraju, vidjet ćemo. Mislim da ćemo naći nešto. Nadamo se da ćemo naći nešto kad sve to prođe, ali eto, to je takva situacija. Mislim, mi smo i svako ko je išao gore u Ukrajinu, pogotovo, nisu ovo problemi sad nastali, mi smo gore uvijek imali s njima probleme i te transportne policije i mislim, uvijek je bilo korupcije previše, i eto šta da kažem. Tako da ne očekujem mnogo sad da ćemo posle ove situacije naći gore naša vozila i robu i ostalo. Ali hajde da se nadamo da hoćete i hajde da ovo i bude apel svima koji mogu nešto da učine u državnim institucijama, da pokušaju da vam pomognu da povratite bar kamione, ako ne i tu robu. I samo da za kraj ovog vašeg uključenja apelujemo da se pomogne, jel tako, 4 naša vozača su na graničnom prelazu. Jeste, 4 naša vozača koje stoje već gore 110 dana, znači oni su na tom prelazu Jagodin, gde se prelazi peške. Ne može niko da me ubedi da za 10 dana ne može da se nađe rešenje da vozila napušte Ukrajinu. Oni su sa kamionima takođe. Jeste, s kamionima ljudi sede. Znači, ne može niko da me ubedi, mislim, pošto znam procedure, koliko toliko mislim da ih znam, ove carinske, da ne može da se nađe procedura da vozila nastave, što se kaže dalje, mislim, eto. Svakako nam je drago, Danilo, da ste se vi vratili bez nekih fizičkih posledica, da niste povređeni, da ste se eto na neki način bezbedno vratili i drago nam je što ste sa svojom porodicom i kao što je Anđela rekla, nadamo se da će i ostale vaše kolege što pre uspeti da se vrate. Hvala. Hvala vama što ste se uključili ujutro na prvoj.